Naš klubski fudbal je skroz, ja mislim, do tako do nikad nije bio osjetiti. Ja kad sam pričao to 3-4 godine, još dok je Koke zabio, kad sam ušao u neki balavan sukob, kad su oni mene zvali tu, da ajde nećemo te kaznimo, kaznit ćemo to, ono. Ja kad sam vidio tu strukturu ljudi, to je bilo presramota ući u nekancelariju.